Najveća razlika između NBA i Evrope je definitivno brzina kojom se igra. Znači, u NBA dosta se igra brže. Možda u Evropi malo se igra agresivnije i više se, da tako kažem, skuplje u odbrani. Možda je više stavljen akcenat na taktičke zamisli, pogotovo u odbrani. U NBA ima više izolacija, jedan na jedan igre. Pogotovo što svi znamo da skoro svaki tim ima mega zvezde u ekipi, onda tim zvezdama je potrebno omogućiti igru jedan na jedan. Tako da to je to u suštini. Što se same igre tiče, svi opet znamo da je utakmica duža 8 minuta. Što ja sad mogu vidjeti, jer igram u CSKA, mogu vidjeti kolika je razlika. Ipak utakmica od 48 minuta ili 40 minuta je velika razlika. I raspored. Igra u NBA je dosta zgusnut raspored, nema puno treninga, ima mnogo više utakmica u malom vremenskom periodu, pogotovo sada u ovoj skraćenoj sezoni od 66 utakmica, ja mislim. 66. Da. Dosta je zgusnut raspored i bit će dosta teško. Mislim da će tu doći do izražaja najviše ekipe koje su mentalno jake, jer bit će dosta umora, fizičkog umora, tako da moraš biti mentalno jak. I generalno, ne samo za ovu sezonu uopšte. Pa jeste, igramo stvarno dobro. 10-0 ima skor. Ja mislim, ne znam koliko je ekipa to do sada u istoriji uradilo. Mi smo jednostavno igrali utakmicu za utakmicu i za svaku od tih utakmica smo se pripremali maksimalno. Čak i neke utakmice na kraju koje nisu odlučivale, toliko igrali smo sa 100% snage, tako da iz prostog razloga da nastavimo taj pobjednički mentalitet i tu se vidi karakter tima. Imali smo na kraju problema malo s povredama, eto i Kirilenko je povređen i dalje. Ja iskreno ne znam da li on i dalje je član CSKA, tako da ja mislim da on ima rok do 6. januara da se izjasni da ili ne, da li ostaje ili ne. Tako da ja se iskreno nadam da će ostati, jer prvenstveno što sam iznenađen njegovim ljudskim kvalitetima pre svega, kasnije i naravno igračkim kvalitetima. Stvarno je dominirao do ono što je igrao i nažalost svih nas u klubu se povredio i međutim nije to toliko teška povreda, ja mislim da se on sad dvoumi da li ide, da li ostaje, pa i to je jedan od razloga zašto nije igrao ovih posljednjih utakmica. Ja opet kažem, nadam se da će ostati i ja mislim da jedno 30-40% smo jači sa njim ili slabiji bez njega, tako da nadam se da će ostati. Pa za sada ne mogu da kažem razočaravajuće, jer kod nas u zemlji ljude je lako naviknuti na dobro. Mislim, nije smak sveta što se nisu plasirali u top 16. Mora se biti realan, mora se pogledati kakva je bila grupa. Znači, kada je bio žreb, svi smo rekli da je stvarno grupa možda čak i najteža od svih ostalih. Tako da, ono, kada se malo ukazala neka šansa za top 16, onda su svi krenuli da pričaju tome. Međutim, ne smatram da je ovo neki veliki neuspeh. Ne smatram ni da i tih par pobjeda što su imali u Euroligi neki ogroman uspeh, iz prostog razloga što su Partizan veliki tim i uvijek se očekuje od njega dobri rezultati. Ali ja mislim da ima, sezona je tek na pola puta, ima još dosta da se igra. Koliko je bilo realno da Partizan osvoji Euroligu, ne znam, ali mislim da je u Partizanu se računaju samo titule, bez obzira i plasman na Final Four, sve je to super, ali u Partizanu se ipak računaju titule, je ipak to veliki tim. Tako da, ja mislim da momci trebaju da budu sad najviše kao tim i da probaju da osvoje ono što su osvajali prethodnih godina, znači Jadransku ligu i našu ligu. Mnogo im je značio Peković,
je specifičan igrač s prostog razloga što skuplja odbranu i ima odličnu leđnu tehniku i omogućava drugim igračima, znači drugi igrači oko njega su bolji i pružaju mnogo bolje partije kada je on na terenu. Možda je greška bila Partizana što su se oni previše oslonili na njega, jer svi znamo da svi smo znali da će doći dan kada će on dođe. Tako da ja mislim da su trebali mnogo više da uključe Radujicu i Katića u svemu tome i da ih nekako pripremaju za taj dan kad Peković ode. Ja mislim da to je jedina možda greška. Sad vidimo da Radujica i Katić jednostavno ne da nisu spremni, nego imaju nedostatak minuta provedenih na terenu i možda nedostatak samopouzdanja. Ne znanja, nego samopouzdanja. I to je sad glavni problem tu. To je moje mišljenje. Najviše Kevin Garnett. Možda sad to najsvežije sećanje, igrao sam ja sa dosta vrhunskih igrača, ali eto, možda bi stavio Garneta, ako bi morao da stavim, ne mogu baš jednog da izvojem, ali evo Garnett, možda evo top 3, Garnett, Pierce i Jason Kidd. To, i možda sledeći Shaquille O'Neal, ali njega sam uhvatio baš onako na zalasku karijere, da budem njegov saigrač, ali van terena je stvarno pojava, ono, nevjerovatno, mislim. Ono, žargonski rečeno faca je, ono, baš pojava. Ne znam ja kako da ga karakterišem drugačije. Ali što se tiče igrača, Garnett, Pierce i Jason Kidd. Prvi put kad sam obukao dres, stvarno sam se osjećao čudno biti u svlačionici Bostona, sve one okačene slike svih tih legendi, kluba, i sedim pored živih legendi, mislim, budućih članova Kuće slavnih. Je stvarno nevjerovatan osjećaj i to prvih par utakmica imao sam osjećaj kao da sanjam, ili kao da nisam to ja više, kao stvarno nevjerovatan osjećaj. I kad sam istrčao na teren na onoj hali u kojoj pre toga stvarno nisam nikad voleo da igram, ne znam, nešto mi je uvek bila antipatična, tako kažem, ali brzo sam je zavoleo kao član Celtics. Da. I stvarno nevjerojatno osjećaj, iako sam ja tamo bio možda 3-4 mjeseca, jedno veliko iskustvo, čak mislim da sam za nijansu i bolji igrač i bolji čovjek posle ta 3 mjeseca. Sam dosta naučio od tih igrača, dosta sam naučio pristup igri, pristup treningu, ponašanje na terenu. Mislim da sam za ta 3 mjeseca sazreo, ne znam procentualno koliko, ali sigurno kao igrač sam sazreo. Ovdje nije im trebalo sigurno 4 lopte, jer ovdje ste izostavili Ronda, koji je Rondo, kad imaš Ronda u ekipi, onda ti ne treba 4 lopte, jer on se pobrine da svako dobije svoj deo. I jedan od možda, ne mogu kažem, najbolji playmaker, jer ima i on svojih mana, ali verovatno najbolji u tom pregledu igre. I ono što ja kažem, mala je granica, što većina ljudi kaže, mala je granica između ludosti i genijalnosti. On je tu negde, znači, on je, vidi nešto na terenu što, ja ne mogu to da vidim. Znači, on vidi da ću ja biti sam u nekoj situaciji pre nego što se ta situacija i krene da se igra. Znači, tako da me on impresionirao na taj način. I ne samo on, nego Garnett i O'Neal i Ray Allen i Pierce i Jermaine O'Neal, svi oni su tu nekako igrači koji su već osvajali MVP nagrade, osvajali
najbolji strelci, najbolji trojkaši, najbolji skakači. Sve su oni to osvajali u svojim karijerima i oni su nekako se skupili u jednom timu i sve sa jednim ciljem da osvoje titulu. E sad, prošle godine mi nismo imali sreće, malo i sa povredama, malo i sa umorom, jer ipak, bez obzira da su to sjajni igrači, ipak su oni u godinama i malo ih je sustigao umor na kraju. I kažem, nismo imali sreće, jedna lopta je odlučivala play-offu, kasnije smo malo poklekli i to. Ali u suštini oni su bili svi nesebični kada se igralo. Da sam bio ja na terenu, ja sam osjetio tu nesebičnost, to je nevjerojatno. Znači svako gleda da tim pobedi. Nije uopšte bitno ko će koliko poena dati, ko će koliko skokova imati, asistencija. Znači bitno je tim na prvom mjestu. Ne znam, nisam ovaj... Nije repo u slučajnici. Imao je ovaj... Znaš kako, ja nisam... on je bio poređen kad sam ja bio. Nije putovao sa nama na putovanjima, a kad smo mi imali trening, on je obično radio terapiju. Znači, ja nisam nešto puno vremena provodio sa njim. Ali on je toliko neposredan i toliko je... Ono, nikad ne znam šta, stvarno nešto, stvarno je spremna na šalu neku, ali nisam čuo da repujem, stvarno nisam, ono. Mislim da mogu, opet, ono, ja mislim da nisu baš onako favoriti bez spremca, jer poučen iskustvom i prošle godine, Dallas, kako ih je nadigrao u finalu i mogli smo čak i mi da ih dobijemo, da nismo baš imali problema sa povredama. Tako da nisu nepobedivi. Ja mislim da tu ima dosta ekipa koji mogu da se uključe. Čak bi možda uključio i moj bivši tim Oklahoma koji su jednu godinu iskusni i prošle godine mi je za malo izmaklo veliko finale. Tako da, imam tu dosta ekipa. Miami je samo jedan od favorita. Dirk Nowitzki. Ja mislim da Dirk ipak... ne znam ko bi mogao da tu priđe njemu, ali možda eto ove starije generacije, ali... Mislim da Dirk Nowitzki ipak igra na vrhunskom nivou. Jedini Evropin koji je bio MVP, osvojio je prsten. Toliko godina All-Star, toliko godina igra na nivou na kojem igra, znači na All-Star, preko 20 poena. Celu karijeru je Dallasu ipak, i to treba ceniti, jer jednostavno cela tako kažem, franšiza je Dallasa je oko njega, a on je ipak Evropljanin i to je mnogo, mnogo teško uraditi tolike godine u Americi, jer na kraju kraja ipak ste vi stranac tamo, ali o njemu svaka čast, ja mislim da je on najbolji Evropljanin ikad. Ja ipak mislim, bez obzira što sam igrao, mislim da je ogroman neuspeh. Ne ogroman neuspeh što osmo mjesto na Evropskom. Znači, to po meni nije toliko strašno. Znači, koliko je strašno što ne idemo na olimpijske igre, u stvari kvalifikacije za olimpijske igre. Jer sve te godine smo se trudili da dođemo dotle i jednostavno na kraju nismo uspjeli. Možda kada se oduzme četiri godine taj ciklus što smo napravili, mislim da je bio uspešan. Svi znamo prošle godine kako je bilo u Turskoj, kada nam je bukvalno uzeto finale i da smo ušli u finale, to bi se već moglo nekako rangirati kao sa uspehom iz Indianapolisa, bez obzira da smo mi osvojili ili ne. Jer kad poredite igrače koji su igrali u Turskoj, poredite igrače koji su igrali u Indianapolisu,
moramo biti realni da to nisu baš ti igrači na nivou ekipe iz Indianapolisa, ali ipak uspeh je na tom nivou, bez obzira šta mi uradili u finalu, da smo igrali. Ali ovo prošle godine mislim da je ogromno neuspeh, jer onemogućena jedna situacija da mi igramo na olimpijskim igrama naše mlade igrače. Pa i za mene lično, ja sam ipak i sad ulazim neke godine gde neću imati još puno prilika da igram na olimpijskim igrama. Ja sam igrao jednom, ali to mi je stvarno veliki onako minus u karijeri, tako kažem. I zato sve to pomešano sa osmim mestom na evropskom ipak smatram velikim neuspehom. I kako je došlo do toga, sad ja mogu biti pametan posle svega toga, to je naknadna pamet, tako da ono, glupo je sada da ja nešto pričam o tome, ali imalo je dosta razloga zašto mi nismo ostvarili bolji plasman. Jer, realno gledajući, imali smo i problema s povredama i nismo igrali na nivou. Većina igrača nisu bila na nivou igranja prethodnih godina, tako da mislim da treba da tražimo razloge na nama samima i to je velika, stvarno veliki žal što ne igramo. Mislim, to mi je veliki onako, baš kad me neko pita za to, onako baš pričam sa nekom, mogu da pričam do sutra, mislim, da bolje da stanem sad. Pa, da je ovo pitanje bilo postavljeno pre nekih 5-6 godina, definitivno bih rekao Srpska liga. Čak sam i sad za Srpsku ligu, ali ja mogu da razumem klubove naše, jer ipak se to igra i zbog nekih finansijskih razloga i ne znam kakva je situacija i to. Ali, s druge strane, kad pogledamo, tužno je kada vidimo da je jedna Sloga iz Kralja, Borac, ne znam, iz Čačka, u Nišu ekipe. Evo sad Kragujevac se digao malo kao košarkaški centar, ali opet Novi Sad. Stvarno je tužno kada se vidi da jednostavno svi ti košarkaški centri igraju našu ligu i mislim da to dosta utiče na decu, jer ako je naša liga jača i ako dolazi jedan Partizan, Zvezda, ne znam, i ostao Hemofarm, ako je liga jaka, onda će i deca dolaziti na utakmice, se više i više početi da treniraju košarku, jer vidim da sad i sve manje talenata, tako da ja mislim da je sve to povezano i šteta, baš šteta za našu košarku, jer evo i sad kad pogledamo, nema tu nešto puno talenata, nema, ja se sjećam pre 10 godina kad sam ja odlazio u NBA, to je bilo po desetinu igrača koji su NBA prospekti. Sad, koliko mi imamo igrača koji su NBA prospekti? Verovatno jednog ili nijednog ili ne znam, baš ne mogu iz priče sa scoutima NBA. Slabo ko gleda sada našu decu, ne samo za NBA, za dobre igrače evropske, tako da ja mislim da je to sve povezano. Jadranska liga, od kako je krenulo da se igra Jadranska liga, sve manje i manje igrača ima. Kada je individualni trening, najviše radim na centarskoj tehnici i na šutu. I od moje povrede kolena najviše se koncentrišem ono na rad u teretani, znači na jačanje nogu. To mi je ono bukvalno svaki drugi, treći dan moram da radim u teretani jer izgubim tonus mišića i tako dalje, tako dalje. Tako da, u suštini to je to. Sad ne radim nešto puno individualno, jer ipak smatram da, što se toga tiče, da sam došao do nekog vrhunca, ali opet kaže se ono, uvek moraš da radiš na sebi i to, tako da ja uvek koristim neke individualne treninge za to, ali ne nešto preterano.
omiljena hrana sigurno naša srpska kuhinja. Dugo sam u inostranstvu i onda to mi najviše nedostaje. Kad dođem kući, to najviše jedem, a kada sam u inostranstvu, najviše italijansku kuhinju. I eventualno neki biftek ili tako nešto, ali nemam sad nešto baš omiljeno. Imam omiljene restorane u svim gradovima gdje sam živao, volim da nađem neki omiljen restoran pa stalno da idem, ali baš omiljeno jelo nemam. Mislim, volim sve našu srpsku kuhinju, obožavam. Website, pa krećem sa tim da mi je kada otvorim ono, home page mi je Mondo. Tako da mogu da kažem da mi je ovaj Mondo omiljeni sajt. To sam stavio, ne znam iz kog razloga, možda Mondo i BD2, ovaj sportski sajt. To mi je najomiljenije. Knjiga ne bih mogao baš da izvojim. Sad ste me našli s knjigom. I može i strip. Ne, stripova nisam čitao nikakav klinac, ali knjiga možda na Drini čupri. To mi je ona klasika, ali ovo je nekako... To sam čitao 3 puta, mislim, stvarno volim. A volim knjige da čitam dosta, tako da imam više knjiga omiljenih, ali eto ta knjiga, ono, ipak ostavila najveći trag. Čitao sam i kao mali i sad skoro sam je pročitao i sam stalno čitao. Tiru kad pročitao. Da. I film... ako baš moram omiljen nacionalna klasa domaći film. Nisam puno savjeta dobio vezano za košarku, uvijek sam ja išao ono svojim putem i uvijek sam išao nekim putevima tako im se ređe ide, okolo, naokolo pa stigne na cilj, ali uvijek sam, u stvari kao klinac, otac mi je stalno pričao najjači samo opstaju, tako da uvijek budem jak i uvijek izdržim sve neke prepreke na putu, tako da on mi je to uvijek. To je možda, to nije on smislio, to je fraza, ali uvijek mi je to on pričao kao klinac, tako da to sam možda, taj savjet sam nekako tu u glavi urezao i to mi je ostalo tako od oca. A ovako sad košarkaški savjet nisam dobio nešto, ne mogu da se setim da sam dobio neki savjet da mi je ostao u sećanju. Ja volim shopping, i to volim ljude najviše sa suprugom. Ne volim ni sa kim drugim, samo sa suprugom, jer ja znam šta ona voli, ona zna šta ja volim i tu nema previše nerviranja, nema previše smaranja, jer čim se neko drugi uključi to, odmah prestajem i odmah kažem, idem ja na piće, vi idite. Tako da ono, ne mogu, ili sam, ili sa suprugom. Ona je ono što se kaže moj, ne znam, shopping drugar, ne znam ja kako da je preformulišem, ali ovaj, ona stvarno razume mene. Ja otprilike ono, kad idem u shopping, ja znam, ja pre shoppinga idem i znam šta mi treba i to kupim i ja sam gotov za, ako ima, ako nema, to je kraj. A ona ide malo detaljnije, ali imam živce za to i mogu da je sačekam, tako da, jer znam šta voli i nije problem. Uvijek i ona mene ispušta i ja nju, tako da, nije problem, a oblačim se gdje nađem veličinu, ono, prilike za mene lično je malo teži shopping, jer ne mogu ja sad uđem u radnju i da kažem, ne, daj mi ovu majicu, jer mi se ta majica sviđa, jer obično te majice nemaju u mojoj veličini, ili džemper, ili jakna, tako da nekad znam neka mjesta, u Americi je bilo, imao sam više sreće sa nalaženjem stvari. I tako, kada uđem i kada nađem neku stvar koja čak ne mora ni da mi se svidi puno, ali imam moju veličinu, ja kupim odmah, jer znam da ću teško opet naći takvu, to je, da.
omiljeni grad New York, definitivno. Tamo sam živeo četiri godine i toliko sam ga upoznao za te četiri godine da mi je, i dalje imam kuću tamo i ko zna, možda nekad budem i živeo tamo jedan deo godine, nikad se ne zna, ali ovo je definitivno New York. Dobro, da izuzmemo Beograd, naravno, Beograd i ne ubacujem u taj, jer ipak Beograd je, no, ja nisam rođen u Beogradu, ali tu živim sad trenutno i Beograd je kuća, mislim, kuća ne može da se poredi ni sa jednim drugim gradom u svetu, tako da Beograd uopšte ne poredim sa drugim gradovima, ali van Beograda je New York, definitivno. Twitter, zato što imam Twitter, tako da ono, Twitter sam ja otvorio slučajno, znači dosadno mi je bilo u kući jer sam nešto operisao prst, pa sam po cijel dan bio u kući, ja rekao ajde da vidim šta je, i sad ono malo ponekad tako, više za šalu nego nešto ozbiljno. Pitaš ti kako tičeš da se preko Twittera prozivaš sa Kešem. Da, pa eto, za šalu, prozivanje non stop, jer Kešelj je otvorio Twitter, tako što Kešelj nije ni znao prvo šta je to Twitter, jer ja kad sam mu rekao, on kao šta je to? I onda sam mu ja sam ga naučio kako ga otvori to i sad on, to je bukvalno otvorio prošle godine za vreme reprezentacije, onda on krenuo mic po mic i sad je on dosta ozbiljniji twitteraš od mene, ali povremeno mu napišem samo prestani, ono, dosta više sa glupim izjavom, gde si, šta radiš, koga to zanima, mislim. Tako da, povremeno tako se šalimo, ali nije loš. Čak nekad završi u novinama, mislim što ja mislim da je osnovni razlog zašto je on prestao mene da proziva preko Twittera, baš iz tog razloga da ne izađe u novinama. U Moskvi sam koristio javni prevoz i to 2008. Eto, može to da se i nazove kao anegdota. Jer sam išao metrom da potpišem ugovor sa Triumfom i to sam išao, tri metroa sam menjao i pogubio, znači jer sam krenuo taksijem s jednog kraja na drugi kraj Moskva i saobraćaj, to je kad upadneš, saobraćaj, samo izađeš iz kola i tražiš metro stanicu. Tako sam ja uradio i zagubio sam se, ne znam, išao sam jedna stanica, jedan metro, drugi metro i tek iz trećeg pokušaja sam našao. I na kraju sam došao metrom peške do hale gdje sam potpisao ugovor koji je možda bio tada verovatno najveći u Evropi. Ali kako sam ja došao do tog ugovora, eto, tada sam jedini put koristio metro. U Njujorku nikad nisam, jedino taksi, mislim ako se to računa u prevoz, ali metro nikad nisam ni one autobuse. U Beogradu ja sam koristio prevoz kada sam igrao u Partizanu, na primjer, eto, išao sam na utakmice Euroligi javnim prevozom. Ono, ja sam četiri godine igrao u Partizanu, tri godine sam išao prevoz. Tako ono, krenem na utakmicu Euroliga gdje počinjem u petorci, krenem 16-icom s Novog Beograda, s navijačima polako, pa kad stignem. I onda lepo u slačionicu, na petorka lagano, protiv, ne znam, Real Madrida ili koga već. A i onda nazad ponovo, ako imam sreće, me neko odbaci nazad ili opet prevoz lagano kući. Tako da, eto, i to može anegdota od ranijih dana. Poslednje tri godine letujemo porodično u Grčkoj. To sam se oduševio jednim mestom na Kritu, Sveti Nikola, mislim da se zove gradić, i pored tog gradića ima jedan hotel kao resort, Elunda Beach Hotel, tako se zove. Ja sam oduševio, stvarno, i uopšte to, mislim, ne želim da menjam. To je poslednje dve godine ili tri.
dve godine, dva leta. Tako da sljedeće godine sam sigurno tamo. Sad u ovom trenutku kada igramo u Moskvi, možda će mi biti i omiljena destinacija New York. Jer i tamo, i kad sam igrao u Americi, sam obično posle sezone odlazio u New York, jer ono, ranije sam rekao da, u ranijem pitanju sam rekao da mi je to omiljeni grad van Beograda, tako da imam dosta prijatelja tamo i između ostalog imam i kuću, pa i obiđem malo to sve i volim da provodim vreme tamo. Tako da eto, te dve destinacije su mi omiljene. U Srbiji definitivno. Opet ranije sam rekao da bi možda živeo i u New Yorku, jer ja dosta poredim Beograd s New Yorkom, jer ima dosta sličnosti. Naravno, Beograd je dosta manji i drugačiji su ljudi i sve ostalo, ali grad kao grad ima dušu i Beograd isto ima dušu. Mislim, osjetite to kada i dođete prvi put u Beograd, kamoli kada živite. Tako da, Beograd, ja sam iz Kraljeva i tamo isto planiram da provodim neko vreme. Tako da to je to u suštini, ta dva grada su mi za sad. Mada opet moram se vratiti na to sad ono kako se živi u Srbiji i šta se sve dešava. Opet sad kad sam dobio dete, ono, nisam više ni ja toliko bitan, bitno je ona gdje će njoj najbolje biti. Tako da i to sad razmišljam šta je možda najbolje, ali opet do okončanja karijere nadam se ima još 5, 6, 7 godina, tako da imam vremena da razmišljam. Sto hiljada, ni manje ni više. E, ali ja bi njega pitao, kontra pitanje je zašto mu treba, pa onda da odlučim da li mogu da mu dam je to. Jer ja uvijek pitam ljude zašto ti treba. A ako neću da mu dam, onda samo kažem da sam oročio sve pare, tako da nema. Ali kad mi bude rekao zašto mu treba, možemo se dogovorimo nešto. Neću mu da se ja. Pa mogu da ga pitam kako je to biti najbolji na svetu u nečemu što se baviš. Kakav je osjećaj?